večer, poštovani gledalci. Moj čašni gost je gospodin Marko Kraljević. Ne zato što sam ja hteo, nego zato što ste vi to želeli. Brujali su telefone, zovite ga, i evo ja ga zvao i on došao na vreme. Dobro večer, Marko. Dobro večer. Jel se vidim ovdje? Stigao si na vreme, moram ti da govorim, zato što si ti neko koje je kao da je svaki dan u našim domovima, dakle, kao brat, ne sestra, bliži rođak, prijatelj i tako. Znači na ti. Da, došao si na vreme, a zakasnio si na moje na Kosovo. Kako si to dogodilo? U televiziju to ti je bilo lakše, jel? Što sam zakasnio na Kosovo, pa pukao sam neke pare na krađi, pustio Što sam zakasnio? Pa imao sam karte za derbi, nisam ono, nikad ne propuštao derbi, ne. Šarac bio u servisu, imao neki problem, otko znam, ne. Što sam zakasnio na Kosovo? Pa, baš sam tada bio vrlo zauzet jednim bitnim poslom kojim se, redovno bavim. U životu imam samo reći muda, ljubav za druga, brzo avature i vuka. I puno sreće svuda kuda lutam i kad putam svog truda želja gruba, bs kao ljubav. I bilo šta ova ona glava ta tripuje i misli sanja, za tugu bit će dana. Znam ja znam da je život samo jedan i da proći će ko ništa koga nepravilno gledam. Jer sve kreće počinje sa rovcem i sve se završava sa novcem. Marko! Ustaj porne! Ustaj radne! Ustaj Marko! Evo mu, mamo, što se nerviraš? Dobro jutro. Ne, prvo peri ruke pa sedi. Dobro, mama. Bože, spavaš, jedeš, glupiraš se. Što da radim? Ajde, neću ništa ti pričam dok jedeš. Ali? Ali? Što ne nađeš neki pravi posao? Teka i dukština, nema leba. Možda malo. Ali mama, što da radim? Nađi neki posao. Ori njive, bilo šta. Orati njive? Dobro, mama. I ko još jede ćevape za doručak? Nema zbora, apsolutno nema zbora. Znači nije to ništa vezano da je nešto protiv Srba pa da bi ti se zamerio? Apsolutno nema veze, to je kineska roba koja ide preko Turske za zapad, znači apsolutno nema veze, ne vidim nikako štete, nikako koristi Srbiji, osim nekim Srbima. Mislim, koristi. Pa može, ali ima nešto drugo. Sultan je prvi točan, prvi među prvima, tako? Jasno. Čuo sam se dobio nekako priznanje od njega. Apsolutno mi ništa ne znači. Kako se snalaziš, pošto radite to s inostranstvom, ćirilica, latinica? Znači ćirilica. Znači ja ne mogu da shvatam kao ništa drugo nego kao uredno. Samo ćirilica, kako kad si tamo ono kontrade ili nešto drugo, kako čitaš? Još kad se razvuče ćiriličica na harmonikicu, brate mi, pa kad zasvira na uci. Zvoni mi zvono na telefonu, Đuđe, da života mi ti kaže. Služi dok služi, u suštini. E sad, ostalo je vezana za tvog Šarca, ono kad se pomene Šarac, ovdje kaže pola pije, pola Šarcu daje. Da. Šta to znači, sad šta je to prevedeno? To znači da Šarov i ja delimo apsolutno sve. Vidim, pomalo trokiraš, izgleda da je malo oktana u tome što pijete zajedno. Vidi, Vanja, ja nikad ne trokiram. A da je bilo pola pije, pola Šarcu daje, naravno.
Dobro, Marko, budi malo jasniji. Gromova. Gde si, brate? Nešto mi slabo vuče, e. Misliš? Ide kao mačak. Ko da najbolje ponudu? A kaži mi, rezervne delove ga nabavljaš? Pa nije teško dobiti delove, znaš šta, imam ja neku ekipu koju sam organizovao dole preko nekih mojih kanala crnogorskih vezano za delove za tu. Te stvari, nebude, nebude dalje. Dobro. Ima jedna interesantna priča, jedna od tvojih sukoba, ne znam zašto bi se sukobavljava sa Turcima kad zajedno radite, jel? Kaže da si ih napio, i to na Ramazan. Mislim da niko nikomu ne bi trebao da brani konzumiranje alkohola u bilo koje doba, dana i noći. Sad mi kaže i ovo jako interesantno pitanje, svaki čovjek kad popije peva, tako? Dobro. Šta su Turci pevali? Pa to se sve završilo tako što su momci na kraju propevali. I to propevali su one naše pesme. Ima još nešto interesantno. Ti ponekad zbog toga kakav si, jel? Izgleda deluješ protiv vlasti. Recimo, navališ porež drumove, a znaš da naši ministri da govore neke imena, oni su biš živi da izgleda nešto novo, ti dođeš pa preoranaš. Naravno. Ima da paše. Jeste sigurni? Ti ćeš da ga napraviš da paše, sine. We'll be right back.
Pa mamicu vam jebem! Šta bre bilo? O, Marko, u redu je, samo smo mislili... Šta ste mislili, koji kurac? Pa hteli smo da vam kažemo, ne možete da orete put i... Šta ne mogu? Ne gazi mi orane da ti jebe mamu u pičku bre. Marko, samo nemoj da oreš drum. More ne gazi mi orane bre. More ne ori puteve. Ne gazi mi poranju bre. Nemoj put! More... More bre! Sam rekao da mi ne gaziš oranje bre! Zdravo, mama. Ti sećaš kako si uvek htela pogledati? Ovo sam ti, majko, danas izoro. Imam ti ispričenu priču, ima jednog otaka koji je onaj... Skrlio se nešto s motora tamo na Zlatiboru. Mislim, tip je degenerik, ali nema veze. I osto dečko je valit skroz. Znači ono... Polu čovjek, polu auto, znaš. I ovaj... Ide tako zajebat se po kuće, ponovo kuća stepenica i ovaj... Svako malo, malo padne iz stepenice, sad se skrši. Kako ga pitaš šta ti je? Da šta kaže? J***a prednji trap. Dobro, šta misliš da će svi shvatiti ovo što pričaš? A promeni pitanje. Marko, nemoguće da si Srbina, da nemaš političke aspiracije. I da je, imam i nemam. Neću komentarišem to što mi je, veruj, ali veruj mi, znači to mi je ono potpuno ispod časa, neću komentarišem ovo što ono. Jel ga vidiš? Pucat ću. Ajde, ajde, ajde!
Pazi na ovo! Koga navijamo, to već nije bitno. Za Srbiju! Sve za majku Srbiju. Aha, dobro. To onda je sve u redu. Koji bi ti bio politički slogan? Kako bi se obratio... Ćao, brate! Šta si rekao, izvini, kako bi se obratio... Ponovi. Koji bi ti bio politički slogan? Šta bi rekao ljudima? E, možu kameru, kompre. Evo, pazi. Ja sam Marko Kraljević, glasajte za mene. To je dobro. Samo toliko. Au, pa izlazim na sva in mjesta, volim sve što vole mladi. Aha, dobro. Stvarno volim sve što vole mladi. Mislim da gledalce strašno interesuje tvoj odnos prema devojkama. Da li je to samo ljubav, ili nije ljubav, ili nešto drugo? Neću govorit na to pitanje, uopšte. A ima što pametnije, brevet. Rodila majka Marka srpskog junaka. U Turci! Da me gledaš, da sam lep. Srbijom vlada preko horde janičara kojima je značka znak da može da se pljače na jaja. Najlepši od rođenoga brata, ali jedan baja danas. Devojčice, dođu se provozaš malo sa mnom. Dobro volanje.
Pronto. Preorah je, brate. Tu sam. Još malo. Dobro, sve je to lepo što ti pričaš, ali zašto se ona, kako bi ovi danas mladi rekli, lože na tebe? Šta je to čini ti osvajaš? Znaš što, smo kao radili šatro, znam da ti voliš da snimaš u studiju, ali u suštini ovako kao malo prijatnija, toplija atmosfera, osjeća sada toplo u p***te, znači ima mi se zapali, zapalit će mi se Zini, Vanja, to ti je dobro pitanje. To je dobro pitanje. Opa! Idemo! To pitanje mi se dopada. Ne, stvarno, to pitanje mi se dopada. Za Turke imam poruku o Turci!
Ovako, odnos prema majici. Znaš, kad posmataš neku ličnost, uvijek razmišljaš šta je to, kako je majka ostavila. Ti te rekao nešto za moju mamu. U stvari, imam dve majke, pazi. Ja mislim da svaki pravi Srbin ima dve majke. Jedna majka koja te rodila, a druga majka Srbija. Ti rekao da te zvoni, a? Ti rekao da te zvoni. Pa idemo, brate, života ne znamo da se javi, ali su zove da se javi, ne znam ko ne zove. Leži bre, čak. Za glavi u zemlju, brate, s ovim mojim uskocima, ovaj. Te znaš što radi čak Norris u zemlju? Pa što mu se kaži. Dobro, Marko, da napravim malu pauzu, u stvari, samo malo da predahne, veli, razgovor je zaista oštar. Da imaš šta o tebi misle tvoji suparnici, tvoji prijatelji, jataci, jatakinje, protivnici, itd., itd. Ja sam Boba Jatak, vlasnik kafane Krčma na drumu. Znam Marka, znam ga dobro. Čest mi je gost u kafani i stalno pije na recku. I lomi, i ne plaća ništa, obećava stalno da dušu, ne mogu da grešim dušu. Obećava, kaže, prvi u mesecu, plaća sigurno. Pa normalno pravi, to je Marko Kraljević. Marko Sranko. Pa vadim ga iz govana kad moram. Mislim da bi vadio i sebe, naravno. Kako su slučajno Turci u blizinu u tom trenutku, pošto ne pravi on samo sa Turcima pravi, oni sa našima, dobro, to je druga priča, nije važno. Ali ako su slučajno Turci tu, pa on tera ih da plati, tera ih, da. A najviše s**a mi pravi sa krčmaricama. Pa daju je, on ih pritegne nekako, nabije ih u ćošak i mora da daju je. Znači, kad uđe u klinč, da ću on ih nekako, pa za**a Marko, jebi ga, za**a za krčmarice. On ih onako baš, iz Anđa ih, iz Aka, iz Anđa, iz Drnda. Znači, obično ih odvali tako da one posle ne mogu lepo da služe onaj narod koji dođe. I onda recimo tad se pojave recimo jajničari i traže uslugu, ali ne mogu da dobiju uslugu zato što su krčmarice i zakane od Marka Kraljevića. Ne, možeš tamo da nađeš dobru krčmaricu. Imam leđe od Marka, mislim, okej, skroz im. Znači, ako neko sad krene, recimo, odavde, ono, znaš, nešto na mene, ja se izmaknem, recimo, ako sam se nogu trzno, Marko tu i okej. Nemam šanse, padnem, znači, možda me biješ koliko god hoćeš, znači, nema šanse, brate, Marko tu iza leđa i čuva mi leđa i ja, nema, ko stena. Ali ja ga mora trpim zato što mi je čuva leđa. Ali kad su došli janičari, pravo ti kaže, bili su poprilično drčni. A mi smo bili mnogo pijani. Mnogo. Znači, ako dođe neko da nam k***a, znači, dolazi momentalno do eksplozije. Znači, bum, tras, eksplozija. Kažu oni tu, kao, pišu prijevu neku, znaš, to oni smo zatvorili na vreme, tamo, vamo. I kažu, reko, a dobro, nema veze, kao, ajde, daj jednu turu, kao, kuća časti i tako dalje. Mislim, ja častim, ne kuća, ja častim. Zveklimo mi tri žalke, brate. Žalka je, znači, najženšnje piće. Inače, to sam ja lično patentirao, zato što mnogo godina sam probao po kafanama i tražio sam, probao sam svašta, pio sam ovo, ono, tamo, malo. I žalka je, recimo, raznorazna kombinacija pića. Znači, zavisi od tvojeg raspoloženja. Da li će da je mešaš sa pivom, vinom, viskijem, sipaš džoni da razblažiš žalku. Zveklimo tri komade, inače, žalka se pije na eksito, sam zbrojao ti kažem. Znači, eksiramo tri komada. I momentalno, znači, momentalno dolazi do situacije kada osjećaš, znači, kako ti snaga, znači, ide, znači, od malića, tu negde, tu se negde završi, onako, počne da fuće, ovako. Svi nekad smo počeli da bijemo, brate. Prvo sam zatvorio kafanu da ne može da izađu napolje. Znači, mi smo i bili dok se nismo umorili. Znači, Marko i ja kad se šibamo, to je refleksna radnja. Nema sad kao razmišljao sad nešto tu. Znaš, kao sad ja, kao da li ću vamo, da li ono. Ne, brate,
Znači, zekle žalko i stoješ, znači, ladno, znači, on tu dane ti ništa, znaš, ono, kao za Srbite nešto. I tuk, čam, opasno, mislim. Ne znam da su izašli napolje. Ne znam kako su izašli napolje, uopšte. Pravo ti kada toga se ne sećam. Jedino ne znam da pitam Marko, krenem sad da vidim da ga najde, da ga pitam. I dobro si me podsetio, vidiš ti jedan. Ženi, brate, te pitam nešto. Mogu nešto privatno za tebe, evo? Mogu? Okej, okay, hvala, brate. Pozdrav za Vanju Bulića, zdrav, brate. I pozdrav za Marka. P***na. Još mi duguješ pare. Sram te bilo. Možeš da piješ bez para, a ne možeš da platiš. Što se ne javiš, brate? S***jedno. Ti kažem još nešto. Javi se što pre. Imam nove krčmarice. Znaš kakve su, sine? Pojma ne moš. Dođi, bro. Dođi da ih izanđemo, bro. Vidimo se. Te su, bre, oni janičari, maj... Što ne mogu da se setim uopšte gde su, bro. Ja sam Božo Škapo, zvani Nemir. Inače, između ostalih stvari kojima se bavim u životu, i jatak sam Kraljevića Marka. Pa evo, jednom prilikom, možda je to onako adekvatno da se ilustruje ta neka Markova, da kažem, promišljenost, i on uvek ima, on je uvek dva koraka ispred tebe. Znači, jednom prilikom smo se ja i Marko dogovorili da odemo do sultana, da se onako ljudski izvinemo stvarno za taj kosovski boj i taj čin sam koji smo mi počinili kao srpski narod, tamo smo stvarno te jadne Turke izmučili, naterali smo ih da isprazne toliko, da potroše toliko municiju, i krenuli smo do Stambola da se izvinemo caru. Međutim, Marko je sve vreme imao drugi plan na umu. Mi kada smo došli do cara, ja samo što sam krenuo da se onako najiskrenije izvinim, da izustim te reči pomirenja i izvinjenja, Marko je krenuo da mu se unosi i dočera čovjek cara dogovara, uzmu nešto para i kaže, ajmo sad mi, Božo, ajmo kući. I ja kažem, reko, Marko, šta bre ovo bi? Baš sam se tu nešto smorio, ali Marko, to je Marko, razumeš, to je, takav je Marko. Ja takvog sam ga upoznao, bili smo, zajedno smo u pesku, bre, piškili, znam ga ceo život i stvarno za mene to je Marko uvek bio, takav je ostao, a moja kuća će za Marka uvek biti sigurna kuća. Pa, to mi je na momenat stvarno i od Marka bilo previše, ali na kraju, svašta sam navikao od njega, gledao sam kad je sipao je alkohol, bre, u karburator, čoveče, razumeš, znači, ono, ne znam šta ti kažem, pola popije, pola sipa, razumeš, znači, ne da se to vidio ikad u životu. Auto posle toga išao, znači, da ne poveriš, ovo mi, mislim, spada tako u domen tih nekih anegdota koji su sastavni deo Markovog života. Prate, u Vujakli, pored Prek, stoji Markova slika. Pa ne, evo, recimo, priča vezana za ovu konkretnu zastavu ovde, pod kojom su stvarno mnoga zlodela učinjena, baš je vezana konkretno za tu anegdotu sa carom i duvarom. Posle cele te priče, kada nismo tu jedno ljudsko i jedan humani čin izvinjenja sproveli do kraja, Marko je još otišao toliko daleko da je iz Njedara izvadio pripremljenu već ovu zastavu i okačio je na carski dom u Stambolu, što, mislim, stvarno, ne da nije ljudski, nego, bre, nije politički korektno. Ja sam, ono, sačekao da se udalji, pošto on stvarno u takvim momentima ne gleda nigde udara, nikoga udara. Znači, sačekao sam da se udalji. U ubeđenju da je izvršio tu svoju nameru, i sklonio sam ovde u ovu jazbinu gde se s vremena na vreme krijemo, kada on dolazi ja moram da je sklanjam i odade, razumeš, znači, ja stvarno sa njim ne znaš, ono, nikad, znaš, nisi ni, znaš ga ceo život i opet nije ti sve jedno, znaš, tako je Marko, ja ga volim, za njega je moja kuća uvijek sigurna kuća. Pozdrav, Marije, carje, od Božje Škrapije. Ćao, brate. Ćao, ja sam Lola, ja sam jatakinja i krčmarica, inače, Marka Kraljevića. Ćao, Markić, ćao. Marko me učio da vozim kao on,
odnosno na svakoj raskrsnici ja imam prednost. Na crveno sopstveno obazirem, na žuto prolazim 140, na zeleno koga god hoću. Že svašta. Na pešačkom misle da treba da stanem, odnosno da pustim pešake, ali mi Marko rekao da ću tamo samo skupiti poene, odnosno ako zgazim turčina, dobijem 5 poena i tako dalje, tako da je to samo bonus bio, gažen ljudi. Ko da me zaustavi? Mene niko ne zaustavlja. Markić, Markić. A, Markićina, Markićina. Super je Markić, samo što sam mu pre neki dan tražila pare za cipelice i nešto mi iskulirao, ali nema veze, mislim. Kako si ti sponzoruša, ja ne mogu da verujem. A nije to, nisam sponzoruša, nego prosto ja mislim da je to njegova dužnost, ono, cipelice su skroz. Pa šta si ti njemu pa da on tebi kupuje cipelice? Kako šta se na njemu? Šta si ti njemu? On je moj dečko, bre. Okej, nek ti on bude dečko, mislim, skroz mi je sve jedno. Pa ne svaku, samo dobre ribe, realno. Uvijek imamo neke dobre ribe. Ono, napucanje. Ali on to zbog imidža tako, da se priča po gradu kako on spava sa svima, znaš. Najviše mi se sviđa tetovaža ruže koju je na vratu zbog mene istetovirao. Bila nam je godišnica neka, ne pametim sad više ni ja koja, međutim, on svim svojim devojkama poklanja ruže i tu su bile još neke njegove devojke, nije bitno. I ja sam rekla, ono, može nekako to da se razlikuje, i onda je on rekao, ali tebi ću da poklonim na vratu i tako. E mare vatice, kad zavljelatiš se, ko preživi, neka priča darga je. Marko je veliki čovjek. Markićina. Ogromna. Tad nam je bila druga ili treća dnevnica, ne mogu se ti možda čak i četvrta. I probudila me je muzika ispod mog prozora. Bio je onako neki dobar glas, sopran neki. Bilo je tako romantično. Otvorila sam prozor i Marko je naterao gomilu turaka da pevaju za mene. Gde ću sad moja ruža? Puno pozdrava i za Marka i za Vanju. I nešto da kažem Marku. Marko, meni kasni već mjesec dana, imat ćemo bebu. Marko, ono je lošo! I kakva glupost, jesi vidio ovo? E, Musa, Musa, šta misliš o Marku Kraljeviću? Ko, Marko Kraljević? Ja dostojam protivnika, ali p***a. Šibali smo se, šibo me jednom, ruku na srce, ali sam šibo ja njega. Ako hoće ponovo, tu sam uvek. Realno, ono, duši je jak je, ono, jak je, ali dobio me, jeste, dobio me jednom. Ali, ja hoću revanš. Dobar meč je bio. 10 rundi. Prvih 4 runde sam tukao ja njega. Poslije krenuo mene da bije. Dobio me. A sam ga zvao ponovo. Zovem ga stalno. Dosađujemo, ono ništa. Ne sme, p***a, ne sme da se odazove. Pokušavam stalno. On neće se javiti. Šta to znači? Kukavica. Jedino to može znači. Dečko je kukavica. Ko će ti mamu jebati? Sad, naravno, slučajno me dobio ona. Slučajno je, jači sam od njega, lepši sam, brži sam, sve ono, znači nema šta ti kažem više ono. Radim stalno, vežba se, psihički, fizički, potpuno sam spreman. U fullu, nema šta više da vam kažem. Ovom prilikom, Marko, te pozivam ponovo. Odazovi se ako si jak, ako si šmeker. Pa da vidimo! Da vidimo ko je jači. Jesi me prebio jednom, priznajem. Ali da vidimo sad. Spremao sam se za tebe. Naporno sam radio stalno i psihički i fizički. Jak sam u vrhuncu svoje karijere. Ponovo ti kažem. Nemoj da me izbjegavaš i nemoj da si p***a. Nego se bori, budi borac kao što jesi. E bre, time out. Ja sam
Alen Aga, turski izvršitelj. Bio sam zadužen za kontrolu točenja alkohola za vreme Ramazana. Zgazio si mi tepih, izgužvaćeš ga. Marko Kraljević, jedne večeri, posle mog zadatka, ulazi kod mene. Bez mog znanja, ulazi u moj stan. U moje mesto gde samo ja imam pristup. Dolazim u svoj stan. Puštam svoju muziku. Tursku muziku. Što Marko Kraljević zove arloukanje. Odlažem svoje stvari, svoje noževe na njihovo mesto i odlazim da se spremim. Tada neko prekida moju muziku i pušta marš na Drinu. Dolazim do dnevne sobe. Otvorim prozor i Marko Kraljević sedi u fotelji kao da je u svom stanu, obuven. Prilazim do mesta gde sam ostavio svoje noževe. Svoje noževe. Ali ih tamo nije bilo. Naravno, taj isti Marko Kraljević ih je uzeo. Krećem po pištolj. U fioku. Nema ga. Ali on gađa mojim nožem. Moju ruku. Jednu, pa drugu. On uzima flašu i sipa mi u usta. I to na Ramazan. Ali posle dve, tri flaše, krećemo da pevamo. I pevamo. I igramo. Rekao sam, pazi na tepih. Dobro, suštini, nije ništa što ne znam. Marko, ratovoran si, tako te znaju svi. Zašto se malo ozbiljnije ne uključiš u tu borbu s Turcima, ali na globalnom nivou, ne samo ovako kroz poeziju i kroz priču? Ne to pitanje, nego ti kažem, na primjer, sa ovim malim, ali nagom, kad sam imao sukob, kako se dečko na kraju raspeo. Znači, tako su mu legle te srpske pesme, ne mogu da ti učišem, brate. Dobro, Marko, ti si prznica. Dobro. Tako se priča. Jasno. Kačeš se s ljudima? Potpuno normalno je. Da li zato da bi samo vrane prijatelje, kako kažu svi ovi momci s asfalta, ili voleš da se biješ jednostavno? Pa ja, znaš šta, svaki sukob s ljudima, ja ne volim da se sukobljavam sa slabim, uvijek se sukobljavam s jačima da bi izgradio svoj karakter, sukobljavam se sa jačima da bi dokazao nešto sebi. Da li to znači uvijek ako je jači od njega da će da pobedi taj drugi ili... Što bi ja rekao, ima li ko jači? Ja priča se, imao si protivnike koji imao tri srca čak. Brate, za mene se priča da je tri k***a, mislim, ne zanima me apsolutno svim. Tri ili 33 srca mi je sasvim dobro, jer ja verujem. Znači, ja sam spreman za svakoga isto, pripremam se isto, u sukobu se spreman isto, tukli smo se, stvarno smo se rokali, znači, kada smo se konačno našli. A dobro, recimo da se pojavi on sada. Ko? Govorimo o Musi Kesiću. Ajde, pozovi ga. Hteo je prvo direktno otučenje, pa rekao da pozovemo, kad dolaziš sledeći put, da mora obavezno da ga zovemo, ostavi ga telefon i više ga, imaš nešto protiv? Ne sam, sad ja insistiram baš, ajde, pozovi ga. Evo, da zamolimo režiju. Dobroveče. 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 Gospodine Musa. Molim.
Evo tu je gospodin Marko, šta želite da mu uporučite? Da poručim. Stani, ono, Keseđio. Kraljeviću. Čuti ti to mene nešto prozivaš, a? Ne da te prozivam, nego te zovem, a ti se praviš lud. Kažem, čujem da ti to mene nešto prozivaš, jeli? Pa kad si kukavica. Šta si rekao? Rekao sam da si kukavica. Ja te zovem, a ti nećeš da se javiš. Gde si sad? U tvoje kevi. Gde se nalaziš sad? Šta te stvarno zanimljamo? Sad ovoga trenutka, ne, nemoj da mi pitam te ovoga trenutka sada, gde se nalaziš? Kod Strahinića Bana, evo pričamo kako njegov vranac cepa bolje od tvog šalca. Sad ću dođe, ću ti mamu da ti Marko, polako, televizija, stani čovječ. Pošto gledaci, to se događa u studiju. Ja sam sad malo dovedu nezumnu situaciju, treba bi da malo i uštedim vreme, da ukrade vreme, a dobro, pusti mi na spot na vaš zahtev. Laku noć, prijatelj. Srbija danas. Turci nikada nisu otišli. Janičari seju strah i niko im se ne može suprotstaviti. Osim jednog čoveka. Marka srpskoga junaka, mesto autiće odmah potpisuje Šarca, mesto protiće odmah očeva je sablja, bila brana protiv plana cara iz inostranstva, da Srbijom vlada preko horde janičara, kojima je značka znak da može da se pljačka raja, graf ili biharač i od rođenoga brata, ali jedan baja danas jadan Marku nije ravan, ni sa jednog splava strepi svaki jaga, jer svaki njegov zamah izaziva uragan, udara ko potres snažan, tu ne raste trava, ruke gole lome šabana u param parčan. Ulice ore rađu pije na Ramazan, ima samo jedan problem u suštini, ali gadan. Na Kosovo polje dolazak mu beše kasan, pa umjesto gazda trebalo bi da je vazal, a postavka takva srcu nije mu prirastla. Preka mu je narav, prst na obaraču lagan, fakat bit će tupe laja, buntovnik je svjetskog glasa, koga pesmo slavi masa kao vesto šansi spasa. Ej mare batice, kad sablje latiš se, ko preživi neka priča, dar ga je pogledo Boga se haračnije, što grabe zlatnike, prođe je za odpomena samoga imena. Kraljević Marko kajlom kao pitom debelom i pričom pravom prolazi i gde je pretesno, sa crnom i plavom sinoć bilo mu je veselo, al živi sa majkom pa od jutros mu je preselo. Marko! Meso mleveno, mangulice pečeno, za snagu je važno da ne obetuje zeleno, muca se u prsa busu, al mu nije vredelo, Srbin ga sredio, a da nije strepnuo, nakon megdana ljuta rana, rađom utrljana, smenu radu plava, do podneva crna spava, jer biti faca posao važan nije lagan, netko mora da ga šljaka, nema boljega od Marka, svašta prošao, preživeo, ko mleko prekipeo, i pred svima samog cara na kraju postideo, potero ga do duvara, opa idemo, orilo se šatorom dok reket je ubio. Opa, idemo. Ej mare batice, kad sablje latiš se, ko preživi neka priča, dar ga je pogledo Boga se haračnije, što grabe zlatnike, prođe je za odpomena samoga imena. Ej mare batice, kad vadiš prangije, ko preživi neka priča, dar ga je pogledo Boga se haračnije, što grabe zlatnike, prođe je za odpomena samoga imena. Marko Kraljević, pravi srpski junak. Opa, idemo! Pravi srpski brend. Ja mnogo volim Dore, brate. Mnogo volim, znači, mnogo volim Dore, stvarno. Znači, volim Dore... Uš!
Nemo bi pola sveta bi pola. Što sam zakasio na posao, pa... Bio sam angažovan u jedan društveno koristan rad, znaš šta bi... Znaš da je u ovom trenutku blokirao 50 emisije? Ne bih. Zato radim montaž. Bio sam zadužen za točenjavu. Potrošava ih onako, pa nećemo to čekati, on ih onako baš ovaj, izađe ih. Wow, čovjek ih iz toku, iz drda da, ja mislim da ona ne zna šta im se dešava kad je on dolazi. On je zaljubljen u mene. O, Marko je zaljubljen. Brate, padnem u sedam, znači ne bi... Znači će ljudica, znači šta je bilo, mislim ja... Znači će... Ne razumiš sad nekog čopa. Brate, znači nema za... Snimaš ti svoj? A ne, dobro. E to je tvoj evropski ulaz, a da mora da delo, dobro. Ok, možda. Zvao sam ga... Neće primi, neće bre da primi bre. Neće primi poziv bre, ajde p***o, ako si faca primi. Čekaj, čirilice ili latinice? Neka podigra ovo zrlo. E, nije ti. A šta da radim? To nije smešno, nije smešno, ajde reći.